Dve godine posle tragedije u kojoj je ostala bez noge, Nataša je ušla na teren kako bi odigrala zvaničnu košarkašku utakmicu prvenstva Srbije koju je Zvezda igrala protiv Niškog Studenta. Tako je postala prva igračica u istoriji košarke koja je jedan zvaničan susret igrala uz pomoć proteze. Zaista je bilo izvanredno, presrećna sam što sam se ponovo vratila i što sam se vratila u Crvenu zvezdu. Eto, imam neki utisak kao da nikada nisam ni odlazila, kao da ove dve godine nisu ni prošle. Hvala mom timu, čestitam na pobedi. Prvi poen ova hrabra devojka postigla je sa linije slobodnih bacanja. Pred utakmicu nije razmišljala o tome kada će dati koš i kakav će koš postići. Izašla sam na teren da prosto uživam, eto, u tome što sam postigla. Kao što sam rekla, zahvaljujem se mom timu i sve poene koje sam ja dala, bili su iz timske igre. Nataša veruje da može i mora još bolje na terenu od igre koju je pokazala na utakmici protiv Nišlijki, koje je nisu štedjela u igri. Nisam još u kompletnoj kondicionoj pripremi, što bi se rekla, fali mi malo daha, ali vredno ću trenirati sa Crvenom zvezdom i to će se sve popraviti, naravno, u službi tima. Ovo nije prvi put da se Nataša posle nesreće i gubitka noge nalazi na parketu pred navijačima, s obzirom da je već imala priliku da odigra utakmicu, ali egzibicionu koju je FIBA organizovala u njenu čast. Egzibicija je jedno, a zvaničan prvenstveni duel drugo. Povratak na terenu u zvaničnoj prvenstvenoj utakmici bio je cilj koji je postavila pred sebe još na početku oporavka nakon nesreće u Mađarskoj. Posebna mi je čast eto što sam se vratila na teren i nadam se da će to eto pokazati drugim ljudima da šta god da požele u životu mogu to da ostvare ako zaista veruju. Manje bitan detalj u ovoj utakmici je pobeda Crvene zvezde, što je bila i Natašina želja da njena ekipa pobeđuje, pa će iz toga, nada se, doći i trofej. Dušan Hadžinikolić, Al Jazeera, Beograd.